Zazin grade moi nahi betxarra dozti grade ljubavi. Samo dječko, ja sam mislio da je tebi samo problem ušilo, ja vidim da ti izgleda ni zube da pereš. Još čuo ti kad za četkicu, a kad dođe gurgu isti, bit će haj vadi, haj poprljaj. Pa za umre ovaj kutni, katastrofa, živa. Kamara, skidaj, skidaj, skidaj. Njom, njom, kažu da su krave blesave, ovo kravlje ludilo, more bit, ali viđa je onoga, misli da je Šaban. Uvinuće to, care! Narcise be. Na stolu kraj slike to je. Idemo Šabane, samo refren. Uvenuće! Samo večeras velika zvezda u vašem gradu. Šaban Šaulić! Hoću pare! Yes! Lovu! Odma! Nema za jebanci, isto! Nema od toga ništa, dječaci. Ma šta nema? Šta nema? Vamo, daj pare! Lepom ga ošne. Pare! Dajde! Stari, ne dam. Udam ću te! Daj pare! Ne dam! Ma kako ne dam? Daj! Mjesečina, mjesečina, joj, joj. Jebem ti mjesečinu, bezobraznu! Jel ti to kućni odgoj? Jebla te kultura, te jebla. Ma šta ti znaš šta je kultura? Šta ti znaš šta je kultura? Ha? Ko je tebi pitao što? Šta ti da prdaš sada? Ljudi, meni da ovako moja žena kar ja bi razbio, razumeš? Pa ne volja žena, volja za ovo, jel da? Juši, meni duzi, ovako jako glas ovrat napio. E šefe, gdje Boga da umre ovom? Ham do! A budale, pa nije ham do fino, ti kažem Ramo, gdje zovne nama da je da jede šta? Nije jeo čitav dan. Ramo! Vaj kujci! Hajde, hajde sad, sine, polako. Polako. Šta ja znam, brezo, polako. Jebem ti. Hajde, jesna, desna, lijeva. A sibe! Aj, šta je, aj. Ti si najveća kurvetna u gradu. Tu treće! Ja, kurveti, nešto sam se natezala, 14 godina radila u Zazigi, rala ti djecu svakodi platu donosla, na džigiri mi moje otrgle, jel to mi vala za 14 godina braka? Zato sam kurveti, što me nage bole, ne mogu stati na njih. Dajte, ljudi, nemojte zbavati, to je fina žena, radila samo 10 godina. Šta je? Jesam, budala, jesam, kurvete, voljela sam svima ovdje u šumi, šta je, sad svi čutite? Ha? Pa gdje reci, jel me ko viđo s kim? Viđo te Hasan. Bila riftom dolu u onoj bujadi, s Rahmanom u ognjama. E, sam rekao je da je kura, sam rekao. A, jes, jes. Kurvo. Baš. Nisam, nisam, neću nikad reći da jesam, nisam, nemojte me zikirati, evo izgleda da mi čir proradio. Pa dobro, jel, kurva, ko kurva, ne mora biti ne kurva, daj sve pare, jel, ona se skine i tako to ide, nema mi tu šta pričati. Aj, kolika je jahorina planina. Golika je jahorina planina. A šta je, vi gledaj u mene? Šta je, ljudi? Aj, jahorna, kopijava, jahorna, budale, jahorna. Aj, budale, kopijava, aj, aj. Aj, jahorina. Ama! Prdačni pjesme, a jahurna. Kaj je huse, Hasi, kaj je od njemu onda huse? I požaj, i kaj je huse, Hasi, onda, kaj je Hasi, on onda... A ono su volku klipu, kaj je. I onda kaj je huze, Hasi, opet, kaj je... Kada kaj je njemu, Hasi, koliko
pa da. Kaj je? Zapjevala sojka. Ti misli. Ha? Jel ti dosta kuljava? Mamaš? A kulture? Ha? Šta? Gdje bolenca? Može biti desno, a može bi, može biti livo. E nije nek doli, brete, znam ja bolje. Gdje? Koliko neko livo ili je, može biti desno. A sada spektakl. Dvi pjane budale, može. I tebe žao.